Iza džakne se udale oba dvije. Pa što fali? Ej, ako smo drva nosile, neka smo. Danas moderne neće ništa, opet neće da rade, a da ljudi rade, ja ću jes njihovo plaće. I sad ću još dvoje još malo za koji mjesec. Znači, i uskoro 16 potomaka. Ja 16, volam i ja moram se mrijeti, štjela neće. Zašto tako? Sam dva čutoka, znaš što se dobro cijepaju, mogla bi da daju. I Boga bi mogla cijepati. Ne daju. Ne daju, volja, tu imam volju. Ujutro sam cijepala, nisam kazila, to puca po liji. To vidiš ti. Kak, a preletila je, znaš, ona je sad preletila i znači to. Neka tvoja prečica? Ja. Aha. Ono je ovo djetina. Ćemo zatvoriti, ovo imaju životinje. Dobro, dobro. Ja, ovdje smo da šutim. To sam i govorio. Ima vodi, hajde, ima vodi, kad skoro je isti nuna. A Bože, a. Je ona starija, jel? 280 godina. Ma štap napolje. Ma ne, ovo je mjerno. Hajde, palma. Ja sam, jel? Jesam. O, ja tu li sam jel. Hajde, da kom, hajde, da ovo je. Odi ga se došao. Odi ga došao, Hakija me nazva. Ja. Ja mi za kadera. Nije tu ga sam. Sam našli sluša. Sam ja, sam došao iz Kudinova iz sela. Selam, Alik. Ajde, djeti u selam, bujr. Hajra, jel? Ja. Šadi. Dva imena ima, znam ja. Sve ja razvojno. Hajrija, a ko je drugo? Hajra, a sad morala, nije imala dvije neke ličine krate, pa sam morala... Sada se prijavila, pa morala praviti. O, Bože. Da je jednala. Klanjala, ko te rekao, ja nisam bilo... Ja. Tu sada odmah dođe ona na konak. Ko će doći nam? E, Relf, ja, da lože drva. Ma neće drva ložiti. Onaj, kojde se zaspala, nisam zaspala sam ja, nisam sve namistila. Ajde, nisam, ja sam jela. Jesmo vas omeli, jel' de? Ma nije, ništa ti meni nisi omeo. Sturla sam hljebu u orelu, odvedi meso. Daj, Mašu, da popijemo. Ej, nahvala. Ko je? Jesi škola? Pa može, čaša. Je, kaže, stariji ste od nje. Ni ja od nje starija. Aha, mi, a masa je starija, jel? A masa je starija, masa. Aha, a meni je 81. Ja, a mi smo zajedno crva, mi smo zajedno drva nosila u čuništima i na leđima. Crva. Znači odrastala ste? No sve zajedno, bile i danas dani letele. Iza džakne se udale oba dvije. Pa što fali? Ej, ako smo drva nosile, neka smo... Danas moderne neće ništa, opet neće da rade, a da ljudi rade, ja ću jes njihovo plaće. Hajro. Ej.
Kako ti sada, kako sada te zovem, kojim imenom, koje pravo Nema ime? Nema veze, Hajrija. Hajrija? Jest. Nemoj ti meni zamjerit. Ma ne. Znači, ali ovo što ona sad ispričala. Što smo drla, jel? Ja, mi, takvi, mi te priče stare najviše volimo. Ma znam, ali tad, kad je to bilo prije 56 godina? Aj to kažem ja, kad smo cure bile, nosile drva i... Nastalo 80. Pa mi je zaspala, zaspala pa prati kad ja, o, reko, hajda mrak. Ješ manju, višu čašu? Manja, nemoj. Manju? Ma manja. Mam i viši ako hoćeš. Nemoj. Ako voliš, evo sam. Manja čaša, nemoj, popio sam sad jest tu čašu i... Gdje? Oj. Eta je dugo. Ma ja jednom je Emir pio. Šest unuka imam i ja šestero u Njemačkoj unučadi. Maša. Imam šestero praunučadi, imam još dvoje na putu. Meni evo nalijaj. To je... Neće bijele pčele uskoro. Ova jedna ako bude komatio i rano se udala, ja sam rano i mora i biti. E, to će biti, znači. Moraš ti evo granica. Ma, hajde malo sam. Dobro, dobro. Ima sok teba ko ćeš, hoću ti sok? Znači, nemoj, nemoj. Gladan. Nisam, hvala te, svi je zdravati. Bogam sam nikala, ja imam sve šta je. Evo, pa ne mogu, pa ne mogu. No, nisam ja to ne, nisam ja da sam ja. Es, selo vam je prelijepo. A Bogam, evo, ljudi me iznenačio, pa gdje god sam ušao, oš jest, oš pit. Hoćeš jest, hoćeš pit? Nema, znači. Hvala Allah, u svako ima svega. Samo nek ti ljudski dođe, bujrum, a ne treba niko skroz gonit ništa. Bujrum jedi i, alhamdulillah, s halalom je sve. Sve s halalom. Šta se ovo peče? Hljeb. A, hljeb? Hljeb. Maš. Hljeb se peče, mjesto se obeđaje, neki malo gulaš pravite. Sprema se, znači... Ma doće, ona će skaže, sin, išće ništa. Sin, ga vam radi. Koliko imate djeci? Petero, imala jedno mi je, nažalost, umrlo. Ja. Prije 3-4 godine. 64. godište bio, ovaj mi je 62. najstariji. Onaj... Ja. A pet, četvore, jel još? Imam četvore, imam tri kćeri i sina ovoga. A gdje rade, ja? Umro jedno kad si nomen, Bog. Aj, ja nije ni u ratu, nije sine ni tako, da je obolio, da je tako. Nažalost. Ja, ima i on dvoje. Lebo vaše. Jes, to je mikrofon, to snima to onaj. Ne vjeraj, Bojane, za... Pa ako da nije tvoj što ja znam da neće... Pa dok sam s tobom bio samom, držao sam u ruci. I da neće. A sad, pošto nas je više, stavio sam na sredinu. To je njega hakija tebi na ruci. Ja, Bopa, ja hakija, ja. Hakija me nazvara, mi za kada iđi god napravo. Hakija trgovac? Ne, jes. Joj, kako je nahvalio je. Kaže, jes, kaže, tiš, kaže, mora trčat za njom, kaže, kako se ovo. Ona kaže, trči. Ja sam mislim, on se šali, Boga, ja se oznao i za nju. Pa kako ti, man, to je komunja, vić je, ne vidi. Ma sam o... dobro ne vidim, a hvala Allahu, vidim plesni, pleteni. Naučila je ona selo na pamet, ona ti misliš, reći može kroz selo. Jest, ja. Na pamet, garant na pamet. Naučila je. Mi ne moramo tako ići ko ona brzo. Morao sam se našali. Ja, ne. Kaže, koljeno me, Bog, moj. Češ kahu? Neću. Koljena me boli, motam obloge. Ja kad pođem na štapu. Boga mi rekao nam iza ti da nemaš koljena, to problem je tog štapa, ja ne bi stigao. Ne bi, čini mi se. Oj, ja, e, saznao sam od nje, kaže, svake srijede imate sijelo. Sijelo tam na... Neđem ja tamo. E. Ma joj, ja neđem. Ako je moj dijete, to ja neđem. Ja kako dijete, ona ja. I kad me zovnu, ja iđem, ali nije mi baš, znaš. Ja. Negdje moram biti, ona svadba u Dalamsunka, ina imaju jednu i Turskoj. Lani, sad godina bila, u Tursku su udjela. Zvali me tako i obavio sam se unuk ženio i to, nisam ja viša, tam su bili mediko srizovcu potljeno. Ne mogu ja. Da njima bude svema sretno, ja nisam više. Njima je obično to što... Pa jes, malo, jes. Ja ne mogu, ja ne... Mogu ja to nosam u duši, nema veze, ne bih ti malo se veseliš i nešto, ali ti to sve imaš. Mnoge ima majki koje su izgubile djecu, još. Ja nije, ali svako ima svoj način. Ja, svako sve. Ovo je lijepa, majko će me vas mjanku vjetku. Neka će! Neće vas, nego oni koji nas gledaju. Pa moja šefika gleda u Njemačku i tako. Eto, pozdrav za šefiku. To je kćerka, jel? Ja, to mi je šćija. Imam Petra unučad tamo. Tamo?
Tamo? Imam Dinu, imam Vanesu, imam Anesu, imam Anelu, imam sve. A koliko imate ukupno unučadi? Unučadi osmera. A osmera ukupno? Ukupno osmera unučadi, a pronučadi šestera. I sad će još dvoje još malo za koji misliš dobro. Znači, i uskoro 16 potomaka. Ja 16, volam i ja moram se mrijedim, štjela nešto. Sašto tako? A, pa to, primijetio sam to, mnogi govore ovako pa vaši. Pa kad ostare. Znači, ja, kao, ja, vrijeme mi je kao ja. Da napravim prostora za djecu, pa nemoj Bože. To. Ja, ja. A lijepo je ovako, stvarno vidite meni, ja se obradujem kad naiđem. Ko što je, ja. Znači, Ramiza, ja. I vesela, i još puna snage, ja, neš ne zamjerit, tolke godine, a evo je, kako vi rekste, Hajrija, komunja. Ja, komunja. A da ti kažem, kad mi je snaha bila sad u subotu, i Medina, štihi, ima dvojdeće, Medina mi, gdje nano zapalo, ne puše oba dvije, i snaha i Medina, gdje nano zapalo, neću, ja to nikad ne pušim, više gubi se tam, gdje nano i zapali, i meni da je, ja Emir, rekao, no Emire, baš to pušim, rekao. E, kad ona zovno, ja me džitim. Da mi je fato zovno, da li biš čela? Ne znam. Smijem ja ovo samo spust napod, smetam ih. Kad okrenem kameru prema vama, plaša mi. Kad me, kad Abdu Međi Demirov, kad je manano, kad je vidi smo što pušiš. Ma ja to me rekao, Medina snimi, ja rekao. Ja, ima fata kod kuće. Pa ima. Meni se čini, vi imate svaka neku svoju onu osobinu, svaka ima svoju naravu. I onda ste se tu našle. A majko, nije mi ovo dobro. Ma i ja nisam kod paradu, pa dobro kad nisam ja bila kod kuće, to je bila. Pa ja tako išla i trasabarila jabuke, brala i tukla. Ja sam nešto gor porađivala, onaj bio mi je unuk ovde. Iđe mi gor u banje, taj gor bio, pa sam... Emir. Ja. Pa sam oća nasprat, gor da to malo poradim. Tako da će mi to... Hajrija, znate se od malih nogu. Ma ja mi se sve zanim. I kad se ja udala ona u mene na konaku i izišla iz prevoda, izgleda sve i onda... S tobom zajedno? Ja. A ti si o njoj pričala, znači? A o njoj sam je pričala, o njoj. Ja, znaš kako je dobro priču ispričala? E, jedino što sam bio pomislio, rekao, Boga mi će udati Hajriju sa njom. Ali nije dugo joj trebalo da dođe ovdje u selo? Nije, nakon, 2-3 godine možda. Ja. Pa brzo. Pa bila mlađa od njena 5 godina. Ja. A ne bi me iznenadilo da je ona i poslala tam do tebe. Pa to ne bi. Ne bi me iznenadilo da je ona to i odigrala tu. Jesi li sigurno? Hajrija, jel... Ovdje hoće da fatu jednu zonu. To je išla ko naći, ko da vidimo. Da li će doći, jel? Ja, priča je ona. Ljubo ona sad, čekaj. Pa imaš ti kad sidjet? Pa nijem baš puno. Nema, hajda, nijemaš, nema veze. Nijem baš puno, 10-15 minuta i... Ja. Gostom u kola kod moje kuće. Čuvaj, kuda gor došao? Ja. Hakija njega. Hakija. A mama reći. Ne... Ha? Nema, uzmi ti abdest i hajde, nemaš ti kad njega abdestat kasnije. Ja, hajde. Zela abdest, uzmaj ga kasnije, aj sad ne ću čekat. Gdje si bila doja koja nikad ne vedela kranja? Čući. Hajrija rekao, jel vaše djetinjstvo bilo teško? Nije. Ko super, mi je bao bio željezničar. Nisam se ništa patila. Bilo je bolje, jel? Bolje, bilo nas je osmera, ali bilo nas, sad nas ima bilo osmera, ali ja sam se udala kasnije mi mater, odleljena iza me. Ja, ona je, a umrla su mi dva brata, i umrla mati, babo i sna, sin moj, tako, imam ti je, ja sam od ovih čuniš, tako i ona. Ja, mi smo. Ona je, tako, imam jednog brata gori, on u Olovo, ovi imaju, oba dvojica su gori u Olovo. Sestru imam u Njemačkoj, Senu, gledaj da ta bradu, nije me nazvala Bajrama jednoj sad. Nema me na Viber, nešto sam Viber pokvarila, imam ja Viber.
nešto mi se pokvario, nije sam mogla, neko su mi se izbrisali dok mi ne namjeste opet ponovno. Dok ne napravi ponovno. Ja, naučili su oni mene. Ali evo sad sestra može vidjeti, znači ja. Živa, zdrava, tu je. E, vidite i Šefika. A ko je najstariji sada? Ja sam najstariji, od nas je Hado. Bona stara pa davno se rodila, biži bona. A evo tako. Djeto je drugo. U onom ratu. Pa ja, u onom ratu matika se vratila, valjda šta ja znam. Pa ja, meni nije bilo ni dvije godine, eto, na primjer, kad oni rad bio. Ja. Kad su mi pomrli roditelji. Ja, i tako je. Ja, moj sinko, šta ćeš? Gledala sam ja te nene, ja to gledam, volano, naj... Tako kad ima neko ko ne mogu izmakne mi to neko, nešto ovako drugo da gledam, a gledam sve te nene, pa ja počnem nikad što nijedno viće, a vidi i meni dođe. Ko bi rekao, jel? Ko bi rekao da će doći sad i ovdje? Je, Marko, da je, ajmo, hajde, rekao je Masli kad, rekao je Almasi, rekao malo. Almasa od mene bolu sad, tamo, to je, oh. Jeste, gdje mi samo kaže jednu stvar, je li bila ovako, kao dijete, ono, puna energije i... Ko? Ja, jes, ona pa eto malo je onako prije bila ja. Kako sam ja ona bila, jes bila, ne bila sve tjera, smo bili. Nije ona bila imala matere, nije ona imala. Ja nisam zapamtila matere ni babe ni. Ja. Opet radi mi ja dobro, da. Ja sam dobro fino živa do djetinjstva i to, a kad sam se udala, ja sam se udala, došla ja 11. Mala mi sve krva, 9. Puna kuća. Puna kuća. Jel to ovdje na ovom mjestu? Nije, kak je dol, kod korita, nanu sela sam imat, pa smo mi ovo kupili, pravili, aj čekaj, me to mi je čovjek prije 5 godina, 6. Žao mi. Umro čovjek, pa me onda umro sin. Ja, to je bilo blizu. Onaj, čovjek mi nije bio toliko bolestan, ali eto, umrije nešto, to ne stade čovjeka, bio 36. godišta. Stariji je znači bio? Ma ja, da, ja. 6 godina? Jest. A od mene Zeri Drahmeti 5 godina od nas stari. I tako da sam vidjeti. Ona je došla, bilo sad će to vam je zaova što će sad ovo što je bila. Ja sam nja, a naša malehne bola, onaj prije se pelerne potenčice, evo da, on je djece male. Ja sna, došla, jebe me stiku, on je sve dolaze, ja došla, mlada, to sve sitno pokuće ovo da. A dobre su bile, nije bilo problema, kasnije za moje djeco, da one su mi odranile. Nisam ni znala, ja sam rodila Petera, ali ne znam onaj. Nisi osjetila? Ništa, Boga mi nijesam. I ja sam našla četvericu djeverova, zaovu, svekra, svekru. Nikad mi nijesu riječi rekli ruženi ja njima. Kad ja. Mi svekar kaže, djeco, nemojte kažeš naj da bi kad ružnu riječ rekli. Ona nije roditelja zapamtila. Fino šnjomu i nikad to. Rastali smo se i eto, pomrli smo djeverovi i sve. Nikad nikom nije ružne riječi rekao, ni ja njima, nikad. Boga mi ti prije, znaš, bolje se to pazilo. Ja, prije što je ljepša padilo. Ljepše, bolje je bilo, ali eto, dobro isa, dobro isa, ja. Sam da ne bude rato, dobro isa sve. Da. Aj, dobro, ode narod tamo, Lekiđe, bolje mu je tamo, njime ne duše, sva luka, neki mu je tači. Vaša zdrava, znači ona ostala u selu, jel? Dvije. Ostala su u selu tu. Banano jednu dvije. Ne mogu sad, sada ovdje ti. A dobre su mi bile tako, ti kažem, da su mi djecu pazili, džaba što njiha gledo se njiha nosile po njivama, to men donesu i na, kad se iđe raditi, žet kopati, tako, oni meni njiha donesu i opet i odnesu da ih malo vidim i tako. Ništa nisam Boga imala problema, džaba što ima toliko, bio sve kad oba naka, bio sam lažljiv, ništa nam nije falo, džaba sam imala toliko, a nije nam falo, ništa, Boga mi. Ne bi sad mogao taj narod tako bi živje zajedno, nema šanse, kako ti. Sad se samo onaj... Na motaže stan odošli. Jest. Jel se ispekuo ljeto? Jest. Našao, lijepa mu boja čini mi se. Jest, gotovo je. Au, pravi. Ja. Sofra. Sofra, ja. Skoro sam ga kupila onaj novi. Spored. Ja, odvalim se jedne, mala pa im se odvalila vrata. I šta će mi kaže, kod upira prema kupcani. Kupim, joj, pa sam eto naučila se. Lijep, jel peče lijep? Još. E, to je najbitnije pa, da... Pa to najbolje speće sad. E, to i to. Pa jes brzo, evo ja, pa ja sam ušao, čini se kao je tek ono bilo. Pa tek, ma eto, ta mamu, evo, brata, kup. Ta mamu. 10-15 minuta je... 20. A to što je fata došta kaže? Pa hoće kada kuzmi Adraću da dođe sa odesta, ne znam. Ako dađe mama Asi, reka. Ja, ako dođe, ako mi dođe, šta će. Je li puno mlađa fata od vas? Pa jest, Boga mi, ja je našla, kažem ti.
ona je 54. Da, da. Došla 60. Ja, ona je bila malo, znači ja, malo. Koliko ima 8 godina, 10, jel? Da, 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 6. 6. 6, tako. Ona je bila 8, ona je na 10 i tako. Da, da. Redom po 2 godine. Pa velika porodica, kako se, kako je vaš svekar to izdržavao? Kako jezna, je to? Pa znaš. Je u zemljeradnja bila? Jest, jest bila zemljeradnja, bila dvije krave bili. Ja, prije sam krave držala ovdje. Ja, on je bio ona, oni su bili majstori pravili kuće, imene čovjek i svekarni. Evo sad mi sin, on je u penziju došao, on je radio tam svuku da je dobio penziju. Evo ga sad i on radi, onaj, radi ovo. Nema majstora, to su prije, nema majstori. Nema. Ovo što god je kuća ovdje, ovo su sve popravili, imene čovjek i svekarni. A ima puno kuća, ima 200 kuća, čini se čitavno. Razne, pala. Jeste. Sve, kto je ni pjevo nam, pa mi se, u njoj jedno ili dvoje, kaže, to je ni pjevo koroni. Da. Kaže, kuće rade, neka protaknite, ne znam. Kaže, u njoj samo jedno ili dvoje, pa jest tako, jedno ili dvoje, ni jedno. I oni jedno. A sve velike. Sve velike. Vidi, hajda sama. Sama, evo, 3 sprata, bile 2 snage. Ja. Nema ni djeci, vidim škola, pa kaže, zaključana. Pa zaključana je škola, pa nema ni džami, Bog zna, ne, nikom metra da iđe, bo. Ne stano djeci otišli, ima ni ja tam... Ne, prije nam bio autobus i sad nema ni autobusa, ni ništa. Ništa nema. Sad su sva ta djeca u Bogošću, u Sarajevu ili ja... Ali ćemo zimusak uvoda djece. Ja, u Sarajevu... Neće to je pre zimu. No jok, ako bude dobra zima. Ja, tam tu ne vada kida smije, kućaš ne mreš nikud. Imam tam dvije šćeri, imam jednu u Bogošću i jednu u Briješću. Hvala Bogu, kad imate gdje? Ja, imam se gdje. Imam otim sin što mi je bio, on je živio na Sokolju u... Rajlovcu, što je umro, imam snagu tu ovdje. Tako da imam, ne znam, imam ovu kućunište, imam i dole, zove i on mene, ali ja to ne mogu, ja mi najbolji me ovo samo, tako. Zato sam drva kupila, ne da mi drva da kupim, ali nemoj kupova skupa, hajde nama, ma ne mogu ja, ako ne mogu ne biti, nemam drva. Kako će onda biti? Kako će onda biti, ma ja kupila, hajde. Lijepa su. Ma ja, ono iz cijepa, Z dolazi iz Sarajeva. Cijepo i revo, sin. Bogam ti mene trzno vičeš ti iscijepaš, rekao šta iscijepaš? O kakvi? Sam dva čutoka, nakon se dobro cijepaju, mogla bi da daju. I Boga bi mogla cijepat. Ali ne daju. Ne daju, ona to imam volju. Dvoje troje sam iscijepala, nisam kazila, to puca po liju. To vidiš ti. Kak, a preletila je, znaš, ona je sad preletila i znači to. Ja nisam nikad drva cijepala. Nikad. Ova nije nikad ni prela ni cijepala drva, ja jesam ni prela i cijepala drva. Ajde ona šadila. Ja sve imam, ja sve cijepam da djeca prebrata se djeca. Ja. Ja šadi ona. Parking sa štapom. Ma šta šadi? Reku selam. Kako ste? Dobre, a vi, otko vi ovdje? Evo šadi, ja vas predstavim zvanično. Ja sam Fata Kopić. Fata Kopić. Ja. To mi je snaha, za vratom. Ja. Drugo prijezme, ja. Malo, dok sve to... Otkli ono bu... Ej, Fato, mene Hakija nazva, Ramiza, reko šta? Hakija, pojte. Hanja kaže, god na put, kada dođete, jedan ta čovjek traži. Ovo reko, meni iz Nevačke. Jeste, male, tedi Hakija, mone se vidja. Mene reko iz Nevačke. Neka ja se njega gledam. Koga? Sabija. E, Boga mi došao do Cazina, išao i u Cazin. Pa do Bužima sam došao. Cazin, ali ona mi, voljela bi ja nju slušati šta ona priča stara, ali ništa se ne razumije. Jes bila teška za razumije. Jes, koja? Jes, jes. Jedna nana, pa ima nana, nemaju zuba, ali se razumije šta priča, u nje ništa ja nisam čula. Ne, ne, da borila se. Bela. Šta ima, ko da odbala? Evo ništa, evo ja ću jedan tabure ovaj da ukrade. Smijem. Ja ti ne rado. Evo. Ja ti imam Fate, ne moraš mene sada. Pa ne mogu sam. Fate, dragi Bože, ja pohitila, hoću da operem, hoću da klanjam, hoću da abdest uzmem, hoću da idem grah, brat. A jer ja sad dođe s nahalama. Ja, ona mi je za vratom. Ja pa je starija. Ja, starija dosta. Dosta, da. Neću reći dosta. Ja, ona ti je. Ružno reći dosta. Ma nemoj, ma ići naku. Ma ne moram obrojiti godinu. E, vako vikat me naku. Naku. Ma nije dosta, bi rekao, nije ništa. Ali evo, baš smo se ispričali, neću lagati, prvo sam bio... Išao, Ramizane, ona je došla sa njime vođa. Pa oči neko dađe, jelmahu, imaš li kad, reko dađe mu hajri, jelmase, reko mi je. Ma mi ga je dragovala vidjeti. Stala lupat, kaže, otvaraj, kaže.
Otra imam i prijatelj, kako je rekla. Ja, Marone, znam da ona učinja ima što. Ne mora biti šadi, ono ko šadi, ima ne otkrije šadi. Tako je tu drva. Znaš kako, ja generalno ne smijem snimati ako neko ne dozvoljava. Ja. I nećemo ni snimati ako neko ne želi. Ja. Ja sam zato stao tamo na pragu, njen prijedlog bio da te posjetimo. Ja sam ju pustio, rekao ti iđi pitanje. Učala svoju hajru, nek mi vidje. Ma ja sam bila jedno, meni su krevu da nudjeli. Pa evo, možda ste mi gledali na ovu... Anaj, Mir Sad i... Čekanje život, kako nam? Tutmić. Mir Sad i Neviha. Hadžić. Hadžić. Pokrivena ona žena. Nije, nismo imali tri godine. Koji je to kanal bio? Život na čekanje. Nije, to ti je... Super kanal. Super medija. I mene Tjenes nazove, a mi nismo tri godine imali. Ništa, nikakvog primanja. I ona čuje da krave dijeli, a mi nemamo krave, u nas krava se objesila. Za jezik se svezala i krava nam uginula. To da čujem prvo. A dobra krava bila što ste ne mre... Sva što sam čuo u životu, to još... Nismo ni mi niko, ja mora do kravu preklat od hrtu dana, niko ne smije niko kupovat mjesa i kad je Nesar vidio šta je kravi, a krava uhranjena bila dobro, to je prslo mjeso odjednom. I Enes ti nazove to super medija. Da li daješ u Zeničkom Dobojskoj kantonu, kaže krave, dajemo, kaže. Bili rekli za 15 dana, za godinu i pol nam nije su, ali bolje ikad neg nikad. Bolje ikad. Ja, nisu vam bili dužni. Nisu nam bili dužni, ali hvala im da ih nalazim. Pa ja njima na svakom aktu tražim sve da im se sve želje u životu ostvari. Eto, baš lijepa stvar, lijepa gesta. Na svakom aktu ja njima tražim, i sad ime lihi koji su mi kravi donirali. Još imate kravu, jel da još živite? I sad je vam, evo godina dana, sad će biti 28. kasku smo ih dobili. Nema puno se u ljesu. Onda ti mi sad i dobijemo sad za novu godinu penziju. Evo, uspjeli ste. Ja. I do 3 mjeseca on prima treću penziju, a ja idem na umru. Što misliš tu? Eto, maša. Žene mi iz Iljaša, od sestre mi snaha, ona se čula da sam ja tu imala ženu. Hoću da obavim, a ja spremam žene, znaš, za bolji svijet. I sad ona kaže... Ma ja moram tetki ispuniti želju, snaha od sestrinje. Kad one mene zovu, hej, ja ne znam u kojem sam ja svijetu bila, ja sam letjela u vasioni. Kad je ona meni rekla da ja hoću na hađ, pa to je meni ko hađ umra. Ja sam obavila sve sa izetom i lijem Čamđićom od ozdo. Zavidović. Ma bilo mi sve kako sam, ma nisam uliko ni zamišljala da će biti fino, tako mi je bilo fino. Amin. Amin, ja bih da bude Kabul, kad smo mi bili na Uhudu gor, kad je njemu rekao ovi jedan iz Žepća, kaže, ova ti je nana, kaže, krenula žene i Hanume ispratile, kaže, na umru. Kaže, vidite li ove nane fate, onaj, kaže, Hadžija, kaže, onaj dženetlija i sve su Hanume njene, kaže, dženetlije, ete Ilijaške i moja snata. I ja sam ti to tako lijepo obavila. Pitaju mene kako ćeš fato, kako ćeš reko, ma mene to uopšte nije strah, ni u avion 6 sata sam se ja vozila. Kažu, jel ti ružno bilo, ma gore nije u NS-ovom traktoru što me vozila. Nemoj kuće NS. Pa se joj sam ja njemu. Kuće. Aha, ajde dobro. Ako se kažu, na umu neki na drugu. Lijepo mi bilo, ma ne mogu ti kazat kako mi je bilo. Obišla i neku i Medinu i Muhammed Ali Cela, to je samo ono, sam nam nijesu dali mu nič tamo. Sveće evo. Bile smo uporne, ali ne dadoše. Bili nam jednom obećali i ne dadoše. Zbog korone. Ali jedan dad nekada pita. Da dođi, Mišano. To sam toliko želju imala. Kad ćemo mase? Evo, kad želiš, samo evo da znam. Meni viću, kaže, ti si hađu obavila kad 3 žene spremiš ovo. I rekao, koliko ja imam hađu, a koliko sam ja žena spremila na bolji svijet. Ali da je meni rekao da ja kročim mnogo na hađu, da bi ja nama umrla. Sad meni strah ako ja tam dođem opet. Opet ja želim se djeci vratiti. Da ti ne okabuli, evo. Da ti ne okabuli to. Na lijepo mi bila, lav, drago, šuću, ne mogu na zapaljivati nikad, ni ovog njenog svijeta, koliko mi je želju ispunio. Evo, drago mi je što sam te upoznao. Boga mi. Mi smo se, moram priznati, ispričali već. Pa to mi je drago da mi je familija nekako. Kodaj, evo. Ja, evo.
sve. Aj, Rija, nemoj šta hrate. Neću ništa, nemoj da vidim. Ako izne buha bilo... Čije je moj mobitel? Moj, moj. Njegov, nemoj lijepa. Hvala, Manet. Hvala, visoko. Odo smo malo jelmaše, Demar. Ajde da budete zdravi i veseli, ako Boga. Miza mi je danas glavni vodi. Preko vašeg tog kanala naručim kamionu u Brčku. Ostat evo. Lija Turku. Ostat evo. Aha. Čula Jana. Svaka čast. Aj, Rija, si živa i zdrava. Morao bi se vratiti ovo. I ja ti naručim i dovučio mi u selo kamiončić drveni što ću ovim pravi. 50 maraka. Ti si to propratila, jel? I 20 što mi je dobuklo, 70, ali ja to ne želim. Hvala, jel? Ja, hvala vam bila. Alah, Mare. Alah, Mare, ta mana, ko sam tu omisla. Pramiza na silu. Snehaj. Hajdi. Snehaj. Znaj što je lijepo cvijeće. Ja. Čako sve, hajde. Hajde. Snaj, zava. Jel se poštovao ovako čitav život? Jesmo. Eto, lijepo čuti. Bilo bolje da mi je bilo dobro. Da sam... Hvala. Ja. Hvala. Ti to njoj da kažeš odmah, jel, dok nije bilo na TV, jel? Aj, tu se treba gledat. Ne mogu. Hvala. Da ste žive i zdrave. Allah Mare. Ehe. Tvoje. Hoće. Hvala vam. Nalikujemo nas na sine. Naravno. Uha man, ode žena, ne mre se stići. Majko moj. Grabiš, grabiš. Sam pala, Bogu milim, premijem. Imam drago da laha, ugasa. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.